prisustvujemo radovima u Cerskoj ulici, mada se ja nadam i ubeđen sam da će do kraja građevinske sezone, tamo do kraja oktobra, biti radovi u punom jeku. Negde oko 200 miliona dinara smo ove godine odvojili, što kroz budžet, što kroz rebalans za infrastrukturu. Naravno, tu su radovi i koji ne spadaju u asfaltiranje, ali ukupno će biti ove godine u infrastrukturu uloženo oko 200 miliona dinara. Želim da se zahvalim preduzeću za puteve koje asfaltira ovu ulicu i radnicima koji rade pod vrlo teškim uslovima. Temperatura asfalta je oko 100 i više stepeni, a temperatura je blizu 40 spoljna, dakle pod vrlo teškim uslovima ljudi rade. Asfaltirat ćemo negde 270 metara ulice Cerske, ovde je zamenjena vodovodna mreža pre asfaltiranja na nekih takođe 270 metara, vrednost radova koji vodovod imao je oko 3 miliona dinara, nešto više će biti i asfalt i vrednost radova asfaltiranja Cerske ulice. Bila nam je namera da Cersku povežemo sa Srpskih Vladara, to je zbog lakšeg snalaženja pored perionice Lido, pošto je to zaista loš deo kolovoza. Nažalost, tu vodovod još nije stigao da zameni vodovodne cevi, imali smo čak juče jednu veću havariju, ali ja obećavam građanima i stanarima te ulice da ćemo se potruditi da sa vodovodom hitno tih 70 metara cevi promenimo i uložit ćemo negde blizu milion dinara da i taj deo ulice posle toga asfaltiramo. Ovde, kao što je poznato ljudima, asfaltirana ulica Tanaska Rajića, ulica Trećeg Kupi Majora Tepića, odvojili smo novac, ja mislim da će kroz postupak javne nabavke to da stigne tek tamo u septembru, eventualno početkom oktobra da se radi, odvojili smo novac za ulicu Partizansku i ulicu Nosioci albanskih spomenica. Takođe ćemo tamo pre svih asfaltelskih radova da promenimo vodovodne cevi. Očekuje nas vrlo brzo asfaltiranje u ulici Save Kovačevića, ulici Ratka Čučurovića. Odvojili smo novac za sokake u selu Krupac, za sokake u selu Sukovo, za glavni put u naselju Poljska Ržana, odnosno u selu Poljska Ržana. Tamo je odvojeno nekde oko 20 miliona dinara, što za glavni put, što za neke sokake. Tamo se trenutno menja glavna vodovodna cev. Dakle, pokušavamo da krajnje ispravno presločimo ulice kolovozama, da pre toga promenimo podzemnu infrastrukturu. Tako da se nadam da će ova građanska zona biti više nego uspešna. Očekujem saradnju građana, očekujem saradnju mesnih zajednica. Nemamo je baš u punom obimu kao što bi želeli. I na kraju mislim da ćemo biti zadovoljni. Ovih dana su počeli veliki radovi na dve škole, obićit ćemo to sa vama medijima, na školi mladosti, u školi 8. septembar. Tamo je blizu milion eura investicija, u školi mladosti 40 miliona, u školi 8. septembar 80 miliona. Dakle, kad sve to imate u vidu, mislim da će i ova građanska sezona biti više nego uspešna za naš grad. Da li će biti ulica Predraga Boškovića, odnosno Vuka Pantelića, Vojvode Stepe, Vukovar, se ovih dana rađena? Da. Završena je nove toplovod kroz te ulice. Izašli smo sa nadzorom i procenili šta je najbolje da se uradi. Dakle, neke ulice, te ulice Vojvode Stepe, pored kafane Bela Rada, će biti u punom profilu presvučena, kao i kompletna ulica Vukovarska, prosto tu nema logike da se vrši krpljenje. Ali ćemo gledati da uradimo i delove trotoara. Neki projekti se još rade, oko vrtića Lane se radi projekat za bolje saobraćajnu signalizaciju i bolje saobraćajnu bezbednost, pešaka, roditelja i đaka, pa ćemo i taj pešački prelaz, tako kažem, uraditi do kraja građevinske sezone.